su izazovi roditeljstva danas? Gde roditelji greše i da li su za sve krivi mobilni telefoni? Gosti u Blic žena studiju, dr. Ranko Rajović. Ja kažem, upišite ga na folklor. On se skandalizovao. Na folklor? Ja sam njega upisao na mačevanje. Princeza Ljubica Karađorđević. Ona zna ko je i deka Karađorđe, i deka Pera, i deka Aleksandar, i deka Tomislav, sve ume da ih nabri i prepozna na slikama. Influencerka Tatjana Jo. Mislim da su još mali za to. Prosto, šta će njima sada telefon? Ali nikada ih nisu ni tražili, niti si ih ti ograničavala? Nekako ne, to prirodno nisam ja njih ograničavala. Moj telefon znaju da se ne dira. To je mamin posao, nemojte dirati ne. Moj telefon. Blic žena studio, subota u 18:15.